Én hát szerint így már bedöm szóval. Zato je sve budala, da se najedim dobro ono zagreba i pustujemo ono što je ono što je gdje kuzina, to je kuzina, taj čimeć, taj taj, i ono što smo neći, da to je sve što je skinu postane, znači ne vrem, da to je plašno što je lepno, da se mi razbrzno, samo što znaš, to bude brzo, što je nekako, što ti znaš. Bio je otiče, brate, ono iz Dinić, nešto radi s tim vitrima, kapirao je sve ono za jaja, kapirao ga sam, brate, odmah, bukvalno, znaš, tako da, znaš. Da. Karoče sam ja, brate, ali u Dinić sve kapirao. Joj, znam, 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 dođe, ja sam rekao da dođe. Da, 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 pa znam, brate, sve sam mu pokazao, brate, sve odmah isprobao, jedino nisam mogao da mu dam da pustim stream, jer znaš, nisam mogao da i sve, znaš, jasno sam jednom, pa sam opet objasnio sve iz početka, i onda brate drugi put, treći put sam dao sam, ja ne širi sve iz prvi, sad sam notirao, znaš, tako da kapira sve to ono što mu se poznate, tako da znaš, u suštini... Druga runda.